Državni univerzitet u Novom Pazaru, jedna mlada, ali već zrela i ozbiljna ustanova. Kada je nastao ovaj univerzitet? Državni univerzitet u Novom Pazaru osnovan je 26. oktobra 2006. godine i ove godine mi proslavljamo 7 godina postojanja, a konkretno upisujemo osmu generaciju studenata. A što se tiče Državnog univerziteta u Novom Pazaru, on je od samog osnivanja osnovan kao integrisani univerzitet, gde umesto fakulteta u svojoj strukturi ima departmane. U klasičnom smislu reči svaki taj departman predstavlja jedan od fakulteta. Koliko departmana postoji? Ima 9 departmana i 10 je za multidisciplinarne studije, pri čemu većina departmana ima više studijskih programa. Tako da, kroz te studijske programe faktički se manifestuju klasični fakulteti, jer nakon završetka studijskog programa na departmanu student stiče zvanja kao da je završio jedan od samostalnih fakulteta. Put do akademskog znanja i osnovnih informacija koje treba da vam pomognu pri izboru departmana i studijskih programa možete naći i u informatoru Državnog univerziteta u Novom Pazaru. Mi imamo oštampan informator gde su sadržani svi studijski programi, šta se izučava u okviru tih studijskih programa, koje su kompetencije studenta posle završetka, odnosno šta studenti sa završenim studijskim programom mogu da očekuju, šta će i čime da se profesionalno bave. U tom informatoru takođe sadržana su i sva pravila upisa, kao i primeri odgovarajućih testova koji su bili na ranim godinama za pripremu za polaganje prijemnih ispita. Kako oni koji žele da upišu vaš univerzitet mogu da se informišu ili najbolje rečeno gde mogu da nabave informator? Oni mogu da se informišu preko našeg sajta, gde će biti obaveštenja kada će biti dan otvorenih vrata, kada će biti besplatna priprema nastava za predmete iz kojih se polaže prijemni ispit, a takođe mogu i da nabave informator u našoj skriptarnici i da tu dobiju sve detaljne informacije. Državni univerzitet u Novom Pazaru priprema studente za niz aktivnosti u praksi, a nastava je besplatna. Kad se tiče pripremne nastave, ona će biti organizovana što će raspored održavanja nastave za predmete koji se polažu na prijemnom ispitu biti istaknuti, ona će biti svake subote. Znači, besplatna je, a nastavu će moći da pohađaju svi oni za koji misle da će im taj predmet biti na prijemnom ispitu. Drugim rečima, budući studenti, sadašnji maturanti, morat će da se vrlo brzo opredele šta će da studiraju. I moram da im kažem i da im poručim da danas su oni u ovim danima pred najvećim životnim pitanjima. Prednost ovog univerziteta je rad u malim grupama, što na kraju daje i bolje rezultate. Budući studenti videće da se radi o malim grupama. I rad u malim grupama je daleko efikasniji i daje mnogo bolje rezultate, gde se stvara jedna interakcija između profesora i studenta. Na univerzitetu je u završnoj fazi izrada multifunkcionalnog objekta, kao i studentski dom i menza. Mi smo ove godine završavajući i puštajući u funkciju taj objekat multifunkcionalni sa nekih 6000 kvadrata, gde će biti mini studentski dom, imali sa čime da pokažemo da smo za 7 godina svake godine nešto radili, dograđivali i proširivali i uvodili nove studijske programe. Poziv za sve one koji žele da upišu upravo Državni univerzitet u Novom Pazaru i neka preporuka za sve njih koji se odluče? Pa njih, moja generalna preporuka jeste za sve maturante da svi se trude da upišu što žele. Druga preporuka jeste da se ne razmišljaju između drugih državnih univerziteta i Državnog univerziteta u Novom Pazaru, jer sve što pružaju drugi, pružamo i mi, samo što im je to na dohvat ruke. Opširnije o ovoj temi možete pogledati u našoj narednoj emisiji Od srede do srede.